volite li tajne dokumente obaveštajaca Evropske unije? Naravno da ne volite, uglavnom ih niste ni svesni jer su, pa, ono, tajni. Ali volite li kad procure? E, to već volite. Tačno vidim kako vam se okice već cakle na sve što procuri. Meni isto. Svejedno, da li je SMS prepiska fudbalera i pevačice, da li procuravanje obuhvata i foto, ili, au, to najviše volim, i video. Takvi smo ljudi, što bi se reklo voajeri, čike iza drveta. Pa, šta je procurilo? Daj da gledamo, jel ima neke golotinje? A u medijima se pojavio i izveštaj evropskih obaveštajaca. Oni tvrde da Aleksandar Vučić odlaže formiranje vlade da bi odložio i uvođenje sankcija Rusiji, a da će kao izgovor iskoristiti prorusku opoziciju. Ako nas Vučić i koristi kao izgovor da ne izvodi sankcije Rusiji, nemamo ništa protiv, kažu u tim partijama. Tajni dokument evropskih obaveštajnih službi desnica smatra pritiskom na Srbiju. Evropskom dopisniku N1 u Evropskoj komisiji rečeno je da ne komentarišu navodni dokument. Čekaj, evropski obaveštajci su saznali da Vučić ne formira Skupštinu i vladu jer kupuje vreme i saznali su da koristi desnicu za svoje interese. Pa zašto, bre, vi evropski obaveštajci primate tu evropsku platu? Pa to je moglo isto da vam sazna bilo ko od ovih naših gledalaca, što su očekivali ko zna šta da procuri, a ono dve kapljica ničega. Ma nema, bre, ma ti evropski obaveštajci čim su došli ovde, malo kafana, malo rakija, malo splavovi, a, provod, pa više gleda da se zabavlja nego da obaveštava. I normalno da su počeli da ošljare. Pokupe sa društvenih mreža šta se piše, malo preprave i šibnu u Brisel pod oznakom strogo poverljivo. Ovo smo totalno tajno sami saznali. Baš bukvalno niko u Srbiji ne priča o ovome. I dobro, šta ste još saznali? Dajte još neki trač. Isti dokument koji govori o desnici kao Vučićevom izgovoru za neodlučnost za lidera Stranke slobode i pravde Dragana Đilasa navodi da postoje indicije o njegovoj zakulisanoj saradnji sa Vučićem i njegovoj ulozi trojanskog konja koji izaziva razdor među opozicionim strankama. E, pa ovo je već mnogo bolje. Đilas trojanac. Pazi, nije toliko očigledno, a opet postoji šansa da je tačno. Jer budimo realni, nakon istorijskog pomirenja SPS-a i DS-a, ništa više ne može da nas šokira i znamo da je u ovoj zemlji, zemlji čuda, sve moguće. Sem, naravno, onog pomirenja do kog nam je jedino stalo, pomirenja K2. Pa kome više da verujemo, ljudi? Ko može da nam razjasni šta se zaista desilo? Nevažno i bez veze. Tako je pominjanje desnice i Dragana Đilasa u izveštaju nazvao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, rekavši da je napisano uvredljivo za imenovanu opoziciju. Ali to vam govori kakvi su njihovi odnosi unutar opozicije, jer je to pisao neko iz nevladinog odnosa, da ne govorim, ili političkih protivnika unutar opozicije gospodina Đilasa i desničarima. Dakle, mogli biste i da pogađate i da ne promašite iz kojih političkih stranaka, ali šta to mene briga? Ma da, kao šta vas briga, a ovamo dali nam sve tragove. Pa sve jasno, ali ajde i mi da se igramo malo, kao ne znamo ko stoji iza svega u ovoj zemlji, pa i iza ovoga. Znači, to je neko ko bi da smesti desnici, neko ko ne voli Đilasa, neki kontrol frik koji želi svu vlast za sebe, demagog koji stalno priča da radi, a niko ne zna čime se bavio pre politike, spletkaroš kome najviše ide na ruku ona teza svi su isti, mastermind koji je godinama čekao svoju šansu i onda kada ju je dobio ne pušta. Da, svi znate o kome pričam, Dobrica Veselinović. Pa provalili smo te! I još se zove Dobrica, pa to je prvo ime koje bi ja sebi dao kad bih radio neke loše stvari pa da se ne provali. Njegovo realno ime bilo bi u stvari Loša Veselinović. I dobro je da nam je gospodin Vučić ipak na kraju otkrio o kome se radi i dobro je da nam je neko otvorio oči. Da nas je izvukao iz ovog vrtloga dezinformacija i zakulisnih radnji, jer toliko nas zasipaju lažnim vestima, tračevima i špekulacijama da mi prosto ne znamo više šta je laž, šta je istina. A ja, samo da obaveštajci ne saznaju i ono za Palmu. Ili ono za Vulina. Ili ono za Stefanovića. Ili sve ono za Malog. Ili ono za Dačića, što se kaže ima posla ko će da obaveštava. Ili ono za Babića, to baš ne bi bilo zgodno. Ili ono za kuma, ili za brata 1, brata 2, brata 3.